više juri. Pa da ne snimam. Mi mi su da ili? Mislim, mislim da zaradi. Aha, moguće, moguće. Da, da. Znam da je dole, da to je... Gleda. Te koliko saniteta i koliko, čekaj, moramo ovdje, zbog trake. A? Nema vese, gdje ćemo, nema ne bliže. Ja mislim da je ovdje. Ja. Kućemo, ajde, odlučili se ćemo. Pa rano je, rano je snijeg. Oni koji su nas ostali noću, njima je rano da ustanu sad. A ovi opet, znaš, idu za teče. Sve je bilo neka red, red, ono, bukvalo su zombi, znaš, da idu za uzmu stolove, na srce. Moguće to, moguće, moguće da je... Da je ovim, što bih rekao, ovim kafanama. Ja sad ne znam, ovi idu ovamo, pičko materna, ali nije. Tamo, ti se vamo enti. Ajdem tamo. Ajde. Ajde. Da, da, idu svi. Mislim, ne vjerujem da su bili već na ovom. A ide da obuku sako koji nosi samo za oktober. Evo, vataj. Vataj, pitaj gdje je, a vidiš ovdje. Morgen. Čekaj. Vidiš, pravati torbe ili šta već? Ne imamo ništa. Servus. Servus. Ja sam kašem nabiti. Aha. Morgen. Heute? Alles gut? Okay. Danke. Ja,
Pa vidim ja, jede govna, mislim, ono... Ha? Pogledao te od naprijed, sad te gleda još i po zadnji, mislim, znaš. Sviranje kurce, ovdje možda ubaciš u patiku. Ba, bez veze, mislim. Inače je, ali izgleda da nema, ovog slomaja. Ali možda proći da vidim što ima. Aha. Mislim da je neka kalija. Sjećam se to bilo u aprilu, još ja sam učeo jelan. Bilo je, onda je, to, ako je to hala 2, onda je bilo... Nije hala otvorena, Aha, aha. Sjećam se da je bilo ovdje negdje, ali Boga pita kada. Da, da, da. Kada sam bilo u aprilu, kad je manji kao Oktober Fest, neki kao prilu. Aha, aha, priprema. Neko sam, i onda bude manji ovaj i bude ovo. Ne, ovo ću vidjeti, ovaj hala 2, neki 10 km je od naše lokacije. Ne mogu da možemo da vidim. Da. Idem malo bliže da bi... Da, sad možda se uhvati mesto i u ovome kafanama, znaš. Da, mi smo ovdje prolazili. Malo. Malo, kažem, kad uhvatiš pogled, onda vidiš da možeš ili ne možeš. Ali su malo da je bilo bljuvotine i svašta nešto. Ozbiljno. Was fehlt hier? Das.
nur zapft der Bürgermeister, glaube ich. Also ich kenne es auch nicht, aber ich glaube auch das. Da se lepo i ovako kad nema gužve, znaš, malo. Ovo slično kao u Gruziji, voće, ovo se su u ono. Imam, što? Uzeći ti, brate, ja te snimim kako jedeš. Uzeš? Neću, šta? Jel se jede ili ne jede? Ma ne jede mi se, ajde, no kaj uzmi, šta se sad tu? Ako da snimiš, da ti baš gušta da vidiš kako jedem, da. Ajde. Serbia Press, Journalist, okay. Aha, nema veze. Jebote, ovaj prži lesnik je ono, najn? Mislim, jebem ti mater, ti jebem. Cigansku ja, da proste cigani nisu takvi. Ajde, sad okrenemo ovdje pa ćemo. Bitte die Seiten benutzen, hinter der Abspielung. Englisch? Wo kann man hin? Also, wo soll man hingehen? Einfach just stay behind the okay, danke. Sakash. Oder kann ich noch gut. We're on the platform. Aha. Vratno očekuju neke goste. Sad ćemo mi ući ovamo, koga jebe. Sad ćemo ući ovamo. A, koga jebe.
Aha. Nešto, evo tamo se može proći. Moguće da nešto očekuju da, da će ovdje biti. Možda će kola sa konjima. Sa pivom. A? A, pa da. Da se očekuje kola, moguće da će... Na, da to su i obeležili, ovo markirali da mogu oni da povezu. Ne, stvarno je lepo kad na miru možda se ne guraš i da prođeš. Još ako budu kola, ako budu kola išla sa pivom, bit će lepo da snimimo. Pa ne bi trebalo ako ona sat i pol, znači sat vremena. Čekaju ovo godišnje, čekaju. Eto, ja mislim da oni ovo godišnje čekaju ono kad će da dođe i da se raspištolje. Vidiš ovo. Thank you.
Ja. Kao tobogan. Kažem, ovo nije baš ni dobro. Ko ima problema sa ravnotežom, ti sporača i na one svoje oko njega. Ovako kad nema mnogo gužve, tačno vidiš šta ih zanima. Koje su im stvari privlačne, znaš. Pa evo vidiš ovo pucanje. Neću, ne treba. Da li možeš neki raz, da li možda dođeš do nekog rasporeda da vidiš da li idu danas ovi konji?
ova dvojica da se razbude. Snimi onaj spomenik, ne znam šta je ono tamo. Dobar onaj znak za WC. One suda ovda, faktički su po sajmu da šetaju. Ne znam da možemo ući u kafanu, ono, čisto da snimimo. Idem prvo da snimimo ovo.
gewartet. Ajde. Da, znam to. Znam to. Jo, boje su. Ja mislim da je pa, znam. Aha. Moraš da kupiš, ne znam određe, 20 tira onog napreda, ti se kuponeš. Aha. Dobiš informacije, ne znam ti toga. Aj. Auf der Wiesn arbeiten.
Eigentlich würde ich jetzt noch Bachelor arbeiten. Der Kerl, der war irgendwas weit über 60. Normalerweise muss ich noch. Machst du noch zwei? Das ist ja immer so, es gibt mal. Hallöchen, am höchsten Punkt angekommen da oben. Servus! Grüezi! Und hallo! So, wir schauen mal ein bisschen in die Runde. Wir schauen, wir drehen, wir machen es noch. Die Wiesen, Wiesenhunde über München, über München. Thank you.
ist es aber noch. Jetzt kommen wir zum eigentlichen Teil der ganzen Geschichte. Die Kiste steht irgendwo da oben zwischen 79 und 81 Meter. Und muss natürlich irgendwie wieder mal unten. Verantwortlich sein möchte ich dafür aber diesmal nicht. Und ich hoffe für Sie da oben, dass auch dieses Mal die Bremse funktioniert. Die Polizei macht jetzt mal ganz schnell die Augen zu, ne? Wir gucken mal gar nicht hin, wie schnell wir jetzt fahren, jetzt fahren wir denken, dann ist es nach so einer Runde, Corona. I want to get her something, but like. Hast du schon gemacht, ja. Dann war es für nichts mehr. Machst du gern, gell, die Bewegung? Alles klar. Da. Pa izaberu na koji ima ako. Jer kad im dosadno da stoje i drže ono u buđu. A čovječe, vi toliko sad ovo napravi se gužva. Lepo je Ivanić rekla, Oktoberfest u Šapcu, ono, življe bilo. A reko življe na Vašaru kod nas, nego...
Možemo.